mi se nije umodi da ti karaš, nego se obrnuo majku. I unuk si navikli da ih bije moj. Srećan rođendan, sine. Sva sreća što nemam žensko dete i jebeš mi mater. Kad postoje ovakvi dušman. Ko je ovo bio? Ne očekuješ valjda od tvoje ćerke da ide sa tobom na utakmice do kraja svog života? Da izađemo. Ne dolazi obzir. Nek donese nešto na uvid. Đačku knjižicu ili urinokulturu ili... Ti nisi normalan. Ja nisam normalan. Prirodna je potreba oca zaštiti svoju mezimicu od razornih muških uticaja. Niki! Nemoj da mi kvariš dete! Dala si klinke satiru od... Šta ti prvo padne na pamet kada razmišljaš na tu temu? Šta da? Vladak dep! Slušat ću tatu i bit ću dobra. Slušaj me dobro, manijače. A mani su ti jedan, bre! Onu nenormalnu! Princer! Princer! Bolest! Čerku čitav dan. Da se tati vrati, ljubav tatina. Opa, švedski akcioni, a? Nama Srbima je u genima ljubav prema novcu i pružanju bezbednostnih informacija. To je taj Andreja. O njemu se priča i svakakve priče. Kakve priče? Mislim sam da će negdje u centar grada na piće. I do ovu pustaru. Šta li će tamo? Pa vodi je, bre, da je... E, čuti to i vozi! Izvini, ja sam jedinac! Šta reći, e?